Vetar sejač Mira Alečković. Vetar duva kao lud, a Neda se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje.